Ćao svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Za danas sam pripremila neke nove proizvode i utiske o njima. Dakle, neke koristim, to jest većinu ovih proizvoda koristim već neko vreme. Tako da sam želela da ispričam svoje utiske o njima. Nema ih puno, ovaj video neće trajati mnogo dugo, ali prosto mislim da su zaslužili da se o njima priča. Neki mi se sviđaju, neki onako ništa specijalno, tako da ako želite da vidite šta sve ima tu, ostanite da gledate. Ovako, prvo ćemo da krenemo od micelarne vode. U poslednje vreme koristim Miksinu micelarnu vodu i iskreno nešto nisam oduševljena. Ok, je lepo skida, s tim što mi treba jedno 10 tufera da skinem šminku sa njom. Ali, ovako što se tiče same micelarne vode, čini mi se kao da deluje lepo na moju kožu, iako mi je miris... Znači, ne da ne volim ovaj miris, nego bukvalno, ne znam, katastrofa. A primetila sam da u svim proizvodima koji su za mešovitu i kožu koja je sklona aknama, bubuljicama i ostalo, ovako neki, onako... biljkasti mirisi, mene to onako baš izluđuje. Ovako, šta kaže? U jednom potezu nežno uklanja šminku sa lica i očiju. pH 5 faktor vrednosti štiti vašu kožu i nežnu kožu oko očiju. Omogućava će na pročišćavajućim cinkom čisti i osvežava osetljivu kožu. Idealno je za mešovitu i masnu osetljivu kožu. Ne znam, poslednje vreme mi nisu toliko izlazile bubuljice. Moguće da je i ona potpomagala tome da je bolje čistila i tako to, ali ja iskreno nešto nisam oduševljena njom. Pritom, relativno skoro sam je uzela, već je do pola. Mnogo mi više proizvoda treba da bi skinula šminku, a to uopšte ne ide nikome u prilog. Znači, niko ne voli da potroši mnogo proizvoda da bi skinuo sa lica sve što treba. Tako da, ne znam da li će opet uzimati ovu micelarnu vodu. Daću još jednu šansu, to jest vidjet ću do kraja flašice kako će se ponašati, pa ću onda da pričam detaljno o njoj. Sada nešto nisam oduševljena, tako da, to je to. Ovdje sam pripremila tri Nivea proizvoda koje sam dobila za rođendan. Nalazi, znači, kupka, losion za telo i dezodorans. Što se tiče kupke, kupka je fantastična, uvek sam volila Nivea kupke. Doduše, neke su onako malo gušće, ja to ne volim kad su preguste kupke, ali jako lepo peni i ostavlja mi kožu onako nežnom i baršunastom i mnogo mi se sviđa. Pritom, miris ovaj Nivea ja bukvalno obožavam. Ovo me podsjeća na neki baby lotion Nivea koji sam ja imala i koji sam baš volila da koristim, tako da zaista mi je super ova kupka. Dezodorans mi se ne sviđa. Zašto? Sada ću da vam pokažem. Znači, pogledajte koju količinu talka on izbacuje. Koliko god ga vi promućkali... Znači, bukvalno mi otpada ovo sada sa ruke. Koliko god ga vi promućkali, ostavit će vam ovu količinu talka. Ne volim kada mi ostaje na garderobi dezodorans, tako da ovaj dezodorans mi je tako... ne znam, fail i ne znam da li ću ga uzimati. Doduše, ovaj sam dobila za rođendan. Volim kako miriše, ali nakon nekog vremena, tipa sat, dva, tri, ne sviđa mi se kako miriše na koži, tako da ne znam da li će Nivea više boraviti u mom neseseru ili rutini. Sljedeća stvar je Body Milk, dakle ovo je mlijeko za telo. Moisture Care. 48 sati za suvu i veoma suvu kožu. Meni ovo prija samo na nogama, to jest od kolena na dole, zato što su mi tu noge najsuvlje, da li od brijanja ili od čega sve, najviše mi tu prija. Ne prija mi preko cijelog tela zato što se nekako sva ulepim i mnogo mu dugo treba vremena da upije u kožu. Ne volim da sedim 3 sata u bademantilu dok se osušim, tako da ovo koristim samo za negu kože od kolena na dole i volim da namažem na laktovima zato što mi je tu jako suva koža. Tako da ovaj proizvod koristim u te svrhe kako bih nahranila te dijelove kože koji su baš jako suvi, ali preko cijelog tela mi nije. Jednostavno, jako je gusto, jako je masno i podsjeća me baš bukvalno na onu originalnu Nivea kremu. Po gustini i po svemu, tako da...
kad smo već kod dezodoransa i ostale negije, pre neki dan sam našla konačno ovaj mali Rexona dezodorans. Bukvalno obožavam i koristim ga baš dugo, godinama. I neko vreme nisam uopšte mogla da ga nađem ni u Liliju ni u DM-u i baš sam se bila smorila zbog toga. Ali kada sam ga pronašla, kupila sam nekoliko komada i obavezno jedan nosim u tašni. Jako dugo vam drži taj predeo ispod pazuha suvim i čak i kad se oznojite mirišete jako lepo, tako da meni je ovaj dezodorans bukvalno ultimativni favorit već godinama i zaista obožavam da ga koristim jako dugo, pritom miriše fantastično. Iako ima 10 grama, traje jako dugo i prosto možete stvarno da se oslonite na njega, tako da meni je ovaj dezodorans ultimativni favorit. Što se tiče nege, pre nedelju dana sam dobila ovu kremu od Toni Molija. Poklonila mi je moja draga koleginica Jelena Krulj. Meni je ova krema brutalna, znači prelepa je. Em što jako lepo hidrira ruke, em što miriše izvanredno na bananu, a i ovako mi je baš slatkasta za torbu. Zaista sam se oduševila kremom. Nisam probala mnogo Toni Moli proizvoda, samo par. Imam nekoliko koje baš želim, koji su mi na listi želja koje baš želim da uzmem. I mislim da ću kada potrošim ovu kremu kupiti drugu, zato što mi se mnogo sviđa. Još dve nove stvari koje sam ja uvrstila u moju rutinu nege. Ove maske za lice Balea. Ova je sa hialuronskom kiselinom. Meni je ova maska bukvalno fantastična. Jako lepo sužava pore, jako je lepa da se koristi pre šminkanja. Bukvalno sam potrošila 10 do danas. Ostala mi je samo još ova jedna. Ovu do duše nisam probala. Ova je više baš za zrelu i stariju kožu. I ja sam je onako samo ćapila, nisam ni gledala. Ali ću je probati zato što piše da je sa trenutnim efektom i želim da vam prosto uradim neki update i da vam kažem kakva je. Ovu sam, znači, bukvalno od kako sam probala, koristila kad god sam se šminkala, tako da stvarno mi je fantastična ova maska za lice i sada je trenutno na sniženju, ne znam kada ćete gledati ovaj video, ali sada je trenutno na sniženju i košta nešto smešno, tipa 90 dinara, a ova je bila valjda 84, tako nešto, baš su jeftine, a bukvalno su okej. Još jedan proizvod o kome valja pričati jeste ovaj šampon od Farmasije. U pitanju je Dr. Tuna. Je šampon od belog luka. On je za sve tipove kose i sadrži vitamin B5. Iskreno, ja sam primetila da mi je kosa totalno drugačija od kako njega koristim. Znači, koristim ga sigurno već 3 meseca. I sada sam kupila novu flašicu zato što sam prosto želala da nastavim i dalje da ga koristim. Znam da valja promeniti šampon, ali nešto što onako baš prija i ne morate menjati. Tako da zaista sam želala da ostanem pri njemu i da ga koristim još neko vreme da vidim kakva će situacija dalje da bude sa mojom kosom. Tako da, ne znam da li sam vam pričala o tome, u stvari ja mislim da jesam. Ja sam imala strašan problem sa kosom i mnogo mi je opadala i pila sam neko vreme vitamine. To je možda bilo 2016. godine, jedno 3 meseca sam pila vitamine i zaista mi se kosa, da kucnem u drvo, oporavila od tada. I pravo da vam kažem, planiram još jednu turu od 3 meseca da pijem. Treba da se pravi godinu dana pauza kada pijete te vitamine, ali mislim da mi je ovaj šampon dosta pomogao što se tiče i kvaliteta kose i gustine i svega. Tako da ovaj šampon je po mojoj slobodnoj proceni jedan od boljih koji sam probala u poslednje vreme. Dakle, to bi bilo to što se tiče ovog videa i ovih proizvoda. Nije bilo puno kao što sam rekla, ali prosto ti proizvodi su zaslužili bar nešto da se kaže o njima i prosto stekla sam neko mišljenje i žela sam da ispričam o njima, da ih ne bi zaboravila, kao što mi se dešava u posljednje vrijeme. Kad probam nešto, ja to zaboravim i uopšte ne snimim video i ne pričam o tome. Tako da želim da budem ažurnija sada što se toga tiče i da spominjem češće proizvode koje probam, jer jednostavno mislim da je ta vrsta videa jako voljena od strane gledalaca i ja prosto obožavam da gledam utiske o novim proizvodima kao i holove i tako to, tako da obećam da ću biti ažurnija što se tiče tog tipa videa. Hvala vam puno što ste bili na mom kanalu, što ste pogledali ovaj video. Pretplatite se na moj kanal ako već niste i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!